Ja sam ko najbolja roba dobrog lerdija. Tu sam, napravit ću pometnju kao legija. Mnogo sam tvrd tembra, al srce nije od čelika. Probaj da se boriš, ne postoji prepreka. Vidim sve sine, a gledam iz daleka. Nisam dobro plaćen, zato neću da čekam. Pa jurim, dišem svoje, ne dam, crtam moje snove. Ostavljam trako kreda, gledam u zemlju, zato osjećam sunce sa neba. Vidim blago sine, iako okolo je bedan, stojim mirno. Al to ne znači da ću da se predam, stojim mirno. Iako duva prejaki vetar, ostajem mnogo hladan kao tone kocki leda. Više nisam sam, ortaci čuvaju leđa. Ne možeš ni da zamisliš šta se smeram tembra. Od sada sve oko mene si jako ulična bandera. Mnogi pitaju kuda idem, ja kažem stiglo sam. Spreman da pokidam sranje za primer iznova. Kažu to je zmaj, to nije čovek nego ljudi. Na vegeti bežite sad, sve vas nosim u zubima. Mnogi pitaju kuda idem, ja kažem stiglo sam. Spreman da pokidam sranje za primer iznova. Kažu to je zmaj, to nije čovek nego ljudi. Na vegeti bežite sad, sve vas nosim u zubima. Zmajevski, sad će foru da ti smesti. Ježiš se ko kad... Dobro večer dragi prijatelji, vi gledate još jedno buđenje. Sa vama kao i uvek Zmaj, iza kamera ovog puta Soundside. Naš drugar BMC nije mogao da dođe, radi čovjek, šta će, mora da se stica. Ko radi? Bata. Bata radi. Evo i devojka koja prolazi kaže da mora da se stica. Ne budi perverzan, Borko. Idemo dalje. Kao što smo najavili, malo repera, malo nekih drugih likova koji se bave jednom od delova hip-hopa, kao što smo u nekim epizodama objašnjavali. Sa nama ovog puta naš ortak Eško. Ili ti writer, ili ti grafiter, ili ti, vrate, kako da se obraćam, znači uvijek me interesovalo kako da se obraćam tim ljudima koji crtaju grafite, kako je najbolje da znači. Writeri, čuli ste. A šta je ovo, neko čujem to, grafiter, crtač, ovo, ne, vas vređa ili vam je sve jedno da čujem? Pa dobro, ovo grafiter, writer, to ti je ono, slično, crtač. To je srpski. Crtač. Na babu. Može da pitaš ovo, no? Kaži mi, u mnogim zemljama su grafiti kvalifikovani kao vandalizam. Šta je sad, kako je u Srbiji, znači kako je kod nas to stanje, da li je to zabranjeno ili... Pojasni malo, znači, oko toga, da li je to vandalizam? Kakav je odnos države i uopšte milicije prema vama, društva? Pa pazi, nekada i u svetu i kod nas to nije ni koristilo, kada nisu ljudi ni znali šta su grafiti. Nekada je u svetu to bio prvenstveno, kao neki bunt, neki, ne znam, grana hip-hopa i onda je to danas preraslo više u neku vrstu umetnosti i nije više to ko vandal. Doduše sada imaš u grafitima isto kao što imaš stilove u, ne znam, plesu, u muzici, tako imaš i u grafitima stilove, razgranalo se, imaš i te ilegalne stvari koje se crtaju ilegalno. Jel treba da se crta ilegalno ili ne treba? Naravno da treba. Kad smo već kod tih ilegalnih stvari, kaži mi se, ti konkretno imao problema sa zakonom, sa milicijom, ne znam? Pa uvek postoji, mislim, ne moraš to sad javno da kažeš. Postoji to, ali nije bitno toliko da li sam. Bitna je ljubav prema tome. Sad, za ljude koje ne znaju, objasni im koje su neke osnovne forme ili stilovi grafita, ne znam, na primjer, bombing, tagovanje... Pa ne, znaš šta, postoje te osnovne stvari. Mislim, ti si tu ekspert, pa ide malo pojasni. Postoje te osnovne stvari, to tagging, šta je već to, obeležavanje, pisanje svog imena po zidovima, trafikama, klupama, klubovima, sad će sve gazda trafika da ga jure. Šalim se, znači tagging ti je isto kao i što sama ta reč u prevodu znači, potpis, ime, to nije samo vezano za grafite, to je to znači. Nekima nije strano jer sad na Facebooku imaš tag pa im je sad jasno u stvari šta je tag. Da, sad je jasno šta je tag. Pre Facebooka je bilo mnogo teško. Postoji ta ilegalna strana, ti bombinzi i postoje ovi legalni grafiti sa dozvolama. Treba pismena dozvola za grafit. Ili samo treba da ga ne crtaš? Ne, pa zavisi šta crtaš, ako crtaš ilegalno treba ti samo volja i gac. 5 minuta strat. Kaži ovako, kaži mi da li... ti rekao, kaži mi pitanja da ti pomognem. Idemo opet, dragi gledalci, kaži mi da li postoji kod vas writera neki nepisani ili pisani kodeks šta sme da se crta, šta ne sme, da li neka pravila ima?
crtanju grafita? Pa on, mislim, mi je Da li pravo. smeš da pređeš preko nekog grafita, da li? Dobro, to je već sad neka stvar koja kod nas u Srbiji baš i ne može tako da se prevede kao inostranstvo. Znači, Pa mi se smo poštuje to vaše- kod nas? Pa zato što smo mala zemlja, još to nije razvijeno toliko. I onda inače, na primjer, ima i gomila tih underground filmova i gomila tih nekih stvari gdje ti možda vidiš u stvari kako ljudi koji uđu u određeni geto koji ne smiju da uđu ili kvart ili nešto dobiju batine od ljudi koji tu žive ili budu, ne znam, jureni ili šta već od strane tih ljudi iz tog kraja gdje su ovi ostavili svoj potpis, tag, nemam pojma, grafit. Opet je to taj nepisani kodeks. Pa da, to nije pisano pravilo, ali s druge strane jeste neko ulično pravilo. Uđi u moj geto i tu ti kraj. Baby. Nemoj na Google, pitaj mene, sve znam. Koliko košta slava ili cenu par drugara, ili možda hoćeš da znaš kakav mi je plan za danas. Prvo ću dobro da se okrenem ja oko sebe. Svi kao snimate i cimate se oko pesme. Svi ste vi mudonje i svi ste producenti. Svi ste vi braća, kumovi i 50 centi. Gledam te matori, gledam te glupačo i kapiram koliko je ceo svet prolupao ja. Gledam vas i kapiram da, tako mi je dobro kada skapiram da pored vas ja izgledam ko kula hrama. Puni vam spotovi i ha klubovi, al pune ih samo klinke koje ste vi punili. Briga me za sav taj shit, imam sve što treba mi, zato glavu gore i Laboratori, ta mala buksa, kola, keš, moji reperi, te turbo gilje, moji turbo šabani. Da daće intervju, a ne i respekt starijih. Prodaće album, al će vam i dušu prodati. Ta mala buksa, kola, keš, moji reperi, te turbo gilje, moji turbo šabani. Da daće intervju, a ne i respekt starijih. Prodaće album, al će vam i dušu prodati. Sada svako prima se da snima. Sada svako pravi pita. Nije sija, vrata sad eto cvija. I svi ste isti flow, isto loženje. Uđi u suknju kad već nosiš uske lone, i moj ne smaraš kada celog sam te pojela. Ja žensko, a ti imaš veću cupi nego ja. Brat je uzo majk pa istripovo gremi. Pljuje po drugima jer teže je da ceni. I ti sestro daj se vrati kad izmutiraš. Znaš i sama da ću da te katapultiram. Ti znaš i ja znam da ti si taj koji od repa pravi kičeraj. Ti si dobar nego šta, dobar si mami dat. Pusi keša tatino, platio si album jo. Ta mala buksa, kola, keš, moji reperi, te turbo gilje, moji turbo šabani. Da daće intervju, a ne i respekt starijih. Prodaće album, al će vam i dušu prodati. Ta mala buksa, kola, keš, moji reperi, te turbo gilje, moji turbo šabani. Da daće intervju, a ne i respekt starijih. Prodaće album, al će vam i dušu prodati. Reperi, šabani. Reperi, šabani. Sad, ljudi kažu da su, ne znam, grafiti nastali 60-ih u Filadelfiji, neki kažu da su 70-ih u Francuskoj. Nas zanima podatak kad su došli tu kod nas, ovdje u Srbiji, da li se to zna, koji su neki početci? Pa zna se, naravno, znam. Ipak sam old school. Da, prvi grafit, koliko ja imam informaciju, je da je nastao u Filadelfiji, da su ga belci crtali. Za razliku od tih priča crnci. Ne, belci su crtali prvi grafit tamo, onda se to raširilo
A u Evropu su grafiti stigli, krajem 70-ih, 80-ih, tad su nastale te neke ekipe u koje sam ja uspio da uđem, zahvaljujući svojim radom. Kod nas su se grafiti tek negde početkom, sredinom 90-ih pojavili. Prvo u Beogradu, pa se onda to malo raširilo. Znači, zajedno sa repom u Srbiji. Pa da. Uporedo se to razvijalo kao i svuda. A koje su, ne znam, najznačajnije grupe crtača, ako možeš tako da nazovem, ili pojedinaca trenutno, ili neki koji su ostavili tako dubok trag po tebi? Pa, dubok trag su ostavili ljudi koji su to i začeli, koji su pretvorili grafite u to danas šta su. A kod nas, u Srbiji? Na ovim prostorima, koje je tako značajno ime koje bi spomenuo, ili neki crew, ili sem sebe. Kako se zove, pa ima par nekih ekipa, jedna od tih ekipa je moja ekipa, znači ljudi sa kojima ja crtam i na teritoriji Srbije. A koje grupe, eto, kad si već počeo nastaviti, znači, kojim ekipama ti pripadaš? Pa ja pripadam toj nekoj mojoj ekipi koju sam napravio još kad sam počeo da crtam te grafite. To je menjalo svoje nazive, ali suština je bila ista i danas je to poznato kao SC, Social Corps. Koliko vas ima grupa koja čini? Pa ima nas Neki put 5-6, neki put 2. Desetak ljudi, ali ne crtaju svi grafite, ipak je to samo veliki krug koji se bavi raznim stvarima. Jer smo mi školovani ljudi. Čuli, dragi gledalci. Onda sam u krugu koji smo napravili na teritoriji Srbije. Znači ima nas iz cele Srbije u tom krugu, to je Jugo 80. Onda MCT je krug koji je pod dolaskom Amerikanaca u Francusku sa ljudima koji su formirali tu moju ekipu, u kojoj sam ja sada trenutno. I ušao sam u celu tu priču zbog kvaliteta radova, zbog staža crtanja, zbog svega toga i oni su tamo neke davne 80 i neke godine počeli da crtaju. Zatim sam ove godine ušao u još jednu mnogo stariju ekipu koja čak neki članovi te ekipe su zabeleženi u istoriji grafita i mnogo su bitni. Čak su pisane knjige o njima i ona je nastala 88. tamo. Davne. Znači sve odavno, sve stara škola i sve ima. Dođite u CD Sound, U niški underground, Dreške Tike, Kajla Sjaj, uđeš kod Kalče, odeš na kraj, Pamuk Tanak, Il Debeo, John od Gumu, kod Pumu sve šareno, i pod Marku, moderno i u džakatu. ne mora smršaš, Ima broj, ni da sečeš na noge nohti. ako voliš hip hop, onda zna se šta se nosi. CD Sound, Niški podzemni. Ugodi svoj duši, ugodi svom debelom mesu. Ulezi beg se zavali, oderi ortaka na pesu. Sve pomeri na nivou, ko da voziš Need for Speed. Tačnije, kad izbroj nivoa ima, brate, 3. Biraj podrum il pridzemlje il tavanca WC. Gdje god da sedneš pride, ima internet i TV. Možeš popiješ sok i kafu, možeš dođeš iz devojku. Igranje i leganje na Sony trojku ko šojku. Na Sony trojku ko šojku. Ajmo! Na Sony trojku ko šojku. Idemo! Na Sony trojku ko šojku. Ako ti rikne laptografička, napajanje ilmatična, Memorija, RAM, ne za sliku, već za računar. dođu ti kući, odnesu, servisiraju za šafe. i vrate ga TikTok, sve za male pare. U mreže, računare, antivirus i sistem. Ne zovi svoje drugare, nego obrni CHN. CHN, najbolji prijatelj vašeg računara. Idemo dalje. Da li imate podršku od grada, od države, da li ima neke pomoći i razumevanja za ovo što vi radite?
Pa znaš kako, pošto smo u Nišu i pošto smo ljudi iz Niša i prvo sada ovom emisijom reprezent Niš Naravno. i sve počinje tu i sve će tu da se završi. Naravno, šalim se, da se ne uvrede ostali. I ovo, kako se zove, u Nišu mnogo malo razumevanja ima, ali mnogo malo. Dok sa ovim ljudima iz moje ekipe na teritoriji Srbije se nalazi razumevanje po Beogradu, po Novom Sadu ima dosta razumevanja, ima ljudi tamo koji crtaju i Znači što se toga tiče, Niš je totalno drugačija priča u odnosu na Srbiju. Pa da, kao Srbija zaostaje za svetom, Niš za Srbijom. Od prilike. Dobro, mi se protiv toga borimo i ovom emisijom pokušavamo da ljudima objasnimo šta je to, šta radimo, šta ne radimo. Tako da eto, ovo je još jedna prilika gde možemo da poguramo, da doskočimo Srbiji. I ne znam, kaži mi, eto, oko tih nekih organizacija smo, da li u Nišu moguće i u neko skorije vreme organizovati neki graffiti jam koji će verovatno biti propraćen nekim repovanjem i tako kompletnim kao što uvijek ide. Ovako to pitanje ti je super, jer prošle godine su članovi moje ekipe organizovali jedan od mnogo bitnih grafiti festivala u svetu, jedan od najvećih grafiti skupova, to je Meeting of Styles. Ljudi koji se bave time znaju šta je to i koji prate uopšte i hip-hop i grafite znaju šta je to. Ove godine sam ja uzeo sa još par ljudi iz Hrvatske, pa pravimo tu konekciju, stara Jugoslavija, povezujemo se ponovo jer ipak smo isti narod, bez obzira šta se dešava u svetu. I pravimo jedan isto mnogo jak festival, ali tamo u Hrvatskoj za početak i on će se održati avgusta, 13. i 14. to jest 12. 13. i 14. avgust i bit će jako poznatih crtača iz sveta. Ja sam u toj organizaciji da okupljam ljude koji crtaju, pošto imam i dosta poznanstva po svetu i iskustva i u stalnoj smo komunikaciji s tim ljudima i onda ja imam tu odgovornost za to. Glavni sponsor treba da nam bude Montana koja proizvodi sve te accessories za grafite, to jest te proizvode, sprejeve, flomastere, kepove i ostale stvari. Znači bit će veća stvar. Da, baš bitna stvar, a trudit ću se da to sledeće godine prenesem kod nas ovde u Nišu, jer ipak ako je jedan od bitnih faktora u tom crtanju grafita ovde, to jest ja, moja malenkost, onda zašto bi to preneli u Beograd? Mislim, sve se dešava u Beograd, aj malo da širimo, da razbijemo tu centralizaciju, mislim. To je lepo. Respekt za sve drugari iz Beograda. Hteo sam da radim rep u ovom kurcu od zemlje u kom sve uspe da sjebe šundi usarno vreme. Imao sam 15 prepun vere u sebe, snimo pesme, davo pare za studijske sate strogo označene. Prvi nastupi raspali, neko rekao bi tezgaja, pre bi rekao human džinjer. Nastupali smo za pljesak, tek tada puca film kad ličiš sebi na degena. Sa dve raspale kutije uz polu gluvog DJ-a, onda New Wave etapa i brdo glupih ortaka, repčine iz kraja Space-a, Face-a i ostalih sranja. Shvatam sad je inseka, persa, emo, bagra, klinke od 13, cirkanje, tekile i estrada. Svi smrde mi na prosek, u klubovima smorje prave novu školu, al ne znaju foru do diplome. Po podu da prospem za old school idole, ovo sluša se na ćošku, ne se pareu od kože. Bolest novog doba, tatini sinovi su moda, slinavi miševi prizemnih fora prodaju obraz. Pogledajte odraz u ogledalu bez glupih strofa, kompleksi nestaju dok repuju dignutog nosa. Ko se osjeti prozvanim, nek ostari glupom, zbog dotičnih mi se gade pojmovi, vute
vedra ulica i ljubav, mesto da oslobodi ta muzika ubija čula. Počinje runda bunta za hip hop i bolje sutra. Minut buke, jero tuge i ljubavi, reperi glume kurve što nude dupe publici. Ajde da čujem, buka nek bude budilnik, vreme za nove struje tu je, ti dobro udahni. Minut buke, jero tuge i ljubavi, reperi glume kurve što nude dupe publici. Ajde da čujem, buka nek bude budilnik, vreme za nove struje tu je, ti dobro. Hteo sam da radim rap, kontam to me ispunjava. Muzika bunta uz ker, moćna je ko jaka država. Pronašao svet, proživeo svoju muziku, ložio se ko ker. Čuo prvi dlani publiku, na stage-u ostavljali glas i srce u ritmu. Sad čujem luzere preko plebeka, liče mi na kitu. Na bini u svakom gradu pucale vene, na vratu za ruku u vazduh mokri napuštali svaki nastup. Ajde reperi pljunite, šta? Nemate snage, zbog pojedinaca moja ljubav hoda sad na štake. Naše je sirovo sranje, ajde pisni sada sinak iz uva, vežite patike. Vraćamo korenima, definisali smo korak u sutra. Ortaci imaju muda za rep i sranje sa ugla. Čuka pumpa jesi kožu kad muzika prava guva. Ovo slušaju ortaci što znaju da rep nije mrtav. Ne bi bacao duge godine batice, da sada pogazim snove, pljune na svoje patike što su gazile puteve. Od sranja do sjaja, bubice nisu me pustile, u glavi su dan danas. Definicija, istina skrivena mislima svih ortaka. Definicija, bilans rada i poštovanja iznad smornih faca. Minut buke, jero tuge i ljubavi, reperi glume kurve što nude dupe publici. Ajde da čujem, buka nek bude budilnik, vreme za nove struje tu je, ti dobro udahni. Minut buke, jero tuge i ljubavi, reperi glume kurve što nude dupe publici. Ajde da čujem, buka nek bude budilnik, vreme za nove struje tu je, ti dobro udahni. Evo za kraj jedno pitanje, pošto si eto iz te starije ekipe, šta bi preporučio mlađim crtačima koji tek dolaze, jer vidim da u zadnje vreme bitnije im je ta neka slava i da se čuje za njihovo ime nego ono što oni u stvari rade i da li je to dobro i kvalitetno. To je moj neki subjektivni osjećaj. Bravo, dobro pitanje. E sad, klinci, to su ne samo klinci, evo i ovi stari su počeli da jure to, ne znam, ime i sad prave neke promašaje u crtanju, prave promašaje u stilovima, pokušavaju da jure ljude koji su nešto već postigli u svetu i da se poistovećuju sa njima, što je jako glupo jer smo imali vrlo prepoznatljiv stil u Srbiji, grafiti su imali svoj stil, danas nemaju, danas sve liči jedno na drugo i izgubio se taj kvalitet. E sada, ova moja ekipa i ja se trudimo da ipak zadržimo taj neki kvalitet i tu neku nivo, staru školu i taj nivo da dignemo na pravi izgled tih grafita kako treba u stvari da izgledaju. To je to. Ništa, ono što si bio, vi ste gledali Buđenje, bit će opet nedelja 22 i 25 TV5, repriza ima valjda i ponedeljkom, četvrtkom, ima na YouTube-u, obavezno čekirajte naš kanal youtube.com/Buđenje TV, subscribeujte se tamo ili ti prijavite se, budite sa nama, mi smo rep emisija Buđenje iz Niša, ja sam Zmaj, ovo je Eško, iza kamere je Southside, na šljaci je BMC, budite sa nama i sledeće nedelje, pozdrav! Za početak dođi do kraja pa odmori. U mojoj zoni volim ono što stvorim, nameštam kombinacije kao da su izbori i svi su gluvi. Tvoje parče evo izvoli, bit posoli u masti, daj da kidamo. Vi svi skačete debra, mi se samo igramo. Volim leto u kraju kad se bez maje šetamo, volim zimu u kraju kad se pivom grejemo. Samo se smejem dok se furam po gajdi. Evo 10 je sati, brzo napolje palim, pozdrav za komši ortake. Dok ulice gazim, sunce sija, srce mi je puno, zato pazi. Ako mi ne date sve, umroće svih 120 talaca. Stani tu, skupi mi rime koje
je bacan vruć burek sa sirom Hasan blud, čujem Niš, jug, Dulan, hasla, baš sam masan. Sa bakunom idem s basketa, ogovaraš ko tetka, više glediš šta je spreda. Zatvori usta, otvori uši i slušaj tembra, jebe mi se, uspeću tako mi svega. Granica je do neba, senzacija ko ladi dadi. Mi pravimo pokoj na bitu pa ti se vadi. Idi kradi babama torbe pa se na moru ladi. Ja zarađujem više na šljaci nego reperi na estradi. U kraju priče, jedna na drugu liče. Šta ćeš više, sunce je posle kiše. Ovo mi treba, ko što mi treba da dišem. Kažeš boli te kurac, nas boli još više. U kraju priče, jedna na drugu liče. Šta ćeš više, sunce je posle kiše. Ovo mi treba, ko što mi treba da dišem. Kažeš boli te kurac, nas boli još više. Iz zatvor izlazim, ulicom šetam, vozim Mercedes u stvari ne. Brate kak baš sve tako pravi, nigga iz geta, izlazim iz Chevroleta. Vide kako zima, brate, prva, druga, treća. Rolling through my hood, this is what it's like when I'm rolling through my hood. Brate, što me gledaš tako kao da sam lud, nervous just chillin', nigga, rolling through my hood. Što me gledaš tako kao da sam neki rapper, vidiš da sam fancy, nosim jeans pepe, obučen sam svetski, zato me znaju. Nađeš me u gradu, brate, nađeš me u kraju. Uđe malo u marinu, pa uđem u maju. One svoju Josefindu svakome ne daju, a kerovi laju. Tu školu prošao sam i gdje god idem dobro došao sam. Znam nema granice, svaki dan život piše nove stranice. A kerovi me vijaju do stanice, a meni puca, brate, jedem krem bananice. Kuliram na uglu, rapujem neprikosnoveno, zato me vole. Ribice od želje gore da mi se spuste dole, baby. Znaš da nemam ništa protiv, bokserica dole i još jedan dan je gotov. U kraju priče, jedna na drugu liče. Šta ćeš više, sunce je posle kiše. Ovo mi treba, ko što mi treba da dišem. Kažeš boli te kurac, nas boli još više. U kraju priče, jedna na drugu liče. Šta ćeš više, sunce je posle kiše. Ovo mi treba, ko što mi treba da dišem. Kažeš boli te kurac, nas boli još više. Kruže priče, batice, reperi izbacuju album veka. Izvini zbog satnice, ali inspiraciju strpljivo čekam. Volim stanje, flegmatično vaspitanje iz kuće nosim. Ne mogu da valjam bonton, na drugi stvari se grozim. 1% je hobi, a 99 ljubav. Ne kažem da sam bolji, već da sve radim iz srca. Ovo mi treba, al neko leba, jer želim da smršam. Ovo mi treba, al neko žena, jer neću da ga tucam. Ne razumeš od čega živim, nemaš osjećaj za feeling. Ja se ne širim ko miris, već ti dopuzim po kičmi. Noću legnem ko sova, jutro dočekam ko vrana. Moje sunce su slova, pržete s instrumentala. Dolazim iz grada, gde ne manjka dobar tvrd repa. Priča u mestu tapka, jer iz kraja niko da mrdne. Imam navike čudne, pa snimam kad osetim feedback. Poštovanje ne dajem, dok ga ne sakupim za snippet. Po pitanju scene mogu reći da imam polnu bolest, jer kad te za sve kurac boli, znači ne postoji problem. Ako me neki ipak smori, trčim u bundi od činčile, jer tako mislim da mi je jedini problem vrućina. U kraju priče, jedna na drugu liče. Šta ćeš više, sunce je posle kiše. Ovo mi treba, ko što mi treba da dišem. Kažeš boli te kurac, nas boli još više. U kraju priče, jedna na drugu liče. Šta ćeš više, sunce je posle kiše. Ovo mi treba, ko što mi treba da dišem. Kažeš boli te kurac, nas boli još više. Okej, brat. Sej, od kraja do kraja. Okej. Sranje, brat. Yo, zmaju, brat. Čuvaš ko decu, ono uredna gotivna. Moj rep je divlja biljka, posejan ko kopila. Ima motiva ko sportista, stih uvek u treningu. Kad vinu dotaknem, osjećaj ko zlato u Pekingu. Slušam repere što dobiju erekciju na bitu. Traki ne bi bile zarazne infekciju. Da bitno stavim muda na sto, da vidim čime raspolažeš. Ako je to uruciolog, bolje ulog da povučeš. Kad si na sceni ko ja, u busu ustaju da sedneš. Moja harizma je dar kojim ti razdrimam skelet. Posle moje traki si nadrekan ko posle pornjave. Transformacija mlako nje ulika što deliš šamare. Ja sam ko dobar savjet, znači treba da slušaš. Moj ćutenje veća prozivka nego riba ti kurva. Prijave su ti ko srpski futbol, pasovi bez logike, jer ne bi prošle ni da se zovu lakati modrice. Razvenu držim šest, da razkopiš šta je krug. Dok mi pesmu vrti se na tvoju vrti jedan krug. Dobar si za prvi put, ali drugi nećeš voziti. Kad shvatiš ko je tu, opasno će ti se složiti. U refrenu držim šest, da razkopiš šta je krug. Dok mi pesmu vrti se na tvoju vrti. Jeo nešto be, ajde. Nisam jeo. Ja sam Eško, a vi gledate Buđenje.